Pozdrav svima, dobrodošli u novi kontakt. U večerašnjem kontaktu razgovaramo o mnogo tema, jer su sa mnom dvije mlade devojke koje svoj grad u kojem su rođene i u kojem žive gledaju na skroz drugačiji način. Naime, dok sam razmišljala o njima danas, nekako podsjetili su me na pitanje koje je mene par godina unazad motivisalo da na svoj grad gledam drugačijim očima, a pitanje glasi: da li ste u svom gradu bili turista? Aida Camović i Martina Ilić kroz svoj blog često pokazuju da su na neki način turistkinje u svom gradu. Dobrodošle, devojke. Hvala. Hvala. Mnogo nam je drago što si nas pozvala. Pratimo redovnu emisiju i gledali smo bukvalno sve epizode do sad, tako da smo baš srećni što smo ovdje. Vi pratite puno toga i ja, dok sam se danas pripremala za vas, kao što rekoh, taj pojam turistkinja u svom gradu, turista u svom gradu, nekako došla sam do ove knjige koja se zove Degustacija slobode od Davora Rostuhara i rekao, hajde da pogledam, mislim, uopšte ne znajući da će da me nešto iz ove knjige podsjeti na vas, jer se zove Degustacija slobode. Kad ono na prvoj stranici, citat koji kaže: nema ničeg ljepšeg od trenutka prije putovanja. Trenutka prije nego što sutrašnji horizont dođe da nas posjeti i iznese svoja obećanja. Vaš blog je upravo krenuo tako. Naime, prije nego što smo krenuli ovaj razgovor i emisiju, vi ste mi rekli da ste baš tako i krenule, očekujući neko novo sutra i gledajući na taj dan u svom gradu nekako drugačije. Kad je sve krenulo sa blogom i šta je to preseklo da vi krenete da pišete? Pa baš ovo tvoje prvo pitanje koje se odnosi na turistkinje, to je u stvari naš prvi tekst na blogu. Prva ideja je bila da blog bude turistički. Ja sam tad radila u hotelu i susretala sam se sa mnogo stranaca. I to stvarno neke priče onako totalno, možda nekom i nezamislive. Mnogo stranaca dolazi da poseti Pazar, pogotovo Japanaca, Kineza i tako dalje, mislim bukvalno iz svih zemalja svijeta. I svi ti ljudi nisu imali uopšte dovoljno informacija o našem gradu. Jedine informacije koje su oni dobijali, sem tih nekih šturih informacija sa interneta, su bile kad bi oni poslali, na primjer, na početku godine nekog svog iz turističkih, neke predstavnike turističkih agencija koje bi došli, obišli sve, napravili travel book i onda bi se oni informisali iz tog travel booka. I moja ideja je bila da tad stvarno želim da pokažem sve one stvari na koje smo možda i mi zaboravili, koje su onako baš super u našem gradu, da neko kad dođe da može da ukuca i da vidi stranicu u Novom Pazaru i svašta nešto, da može da vidi i kada ode na pijacu i gde je pijaca i gde su ćevapi najukusniji, najbolji, ne znam, sladoled, neka tradicionalna jela, slatkiši i tako dalje. I ta ideja je zapravo baš onako se kuvala dugo, što se kaže, i tad sam ja bila liliputanka. Ono što je bilo interesantno, imala sam ljude koji su me bodrili, ali ja sam nekako znala da ne mogu sve to sama. I Bojan Milović, naš prijatelj, je napravio tu prvu verziju sajta i prvi logo, jednu devojčicu koja se zvala Liliputanka. E sad, sad nas dolazi Aida na red. I treba da se dopravi još jedna devojčica, jel? Da, pa se pojavila u stvari tek skoro. I onda smo se Aida i ja srele u Subotici. Tam, mislim, nismo se znali ovdje u Pazaru uopšte, upoznali smo se u Subotici, bio je u stvari, mislim, to je sve onako neki skup slučajnosti koje kad se poveže skroz nekako delo je logično, to je bio Dijalo kafe i mladi iz nekoliko gradova iz Srbije su išli na otvaranje tog Dijalo kafea u Suboticu. I mi smo bile tamo i onako, mislim, ja se sećam te scene, tek smo se upoznale, pričale smo o nekim svojim interesovanjima i to je bilo na Paliću, baš na obali, onako, bilo je sunce, mi smo... Bilo je 13.45. sedele smo ono, na toj obali, pored jezera, i ja sam, pošto je mene ta ideja o blogu stvari nekako mnogo mučila, i ja sam svima redom pričala, ne bilo da bila neko
neku pomoć, neku informaciju, neko ohrabrenje, nešto. Svima sam pričala o toj liliputanki i na kraju skontam da Ida ima slično interesovanja i mi smo se kao dogovorile da možda bi mogle zajedno da počnemo da pišemo taj blog i kao kad dođemo u Pazar, kad prođe cijel taj, šta je to bilo, neki radionice, neki seminar, kao kad se vratimo u Pazar da se nađemo pa opet da vidimo kao da li bi to bilo ok i da radimo zajedno. I tako je i počelo. Počele smo o tom turizmu i taj prvi tekst je bio, zapravo smo bile turistkinje sladokusci u našem gradu gdje smo išle redom i isprobavale slatkiše od poslastičanice. Dobar izgovor za tekst. To je to. Da poslastičanice, ja mislim jedno 5 kolača da smo pojale tog dana i kao neke naše ne znam, neki naši komentari kao gdje je taj super, kao gdje su super ti slatkiši. I dobro, poslije smo otišli skroz nekom drugom pravcu, ali to je u stvari bila ta... Ali počela je slatko. Ideja, počela je slatko. I počinje taj tekst baš tom rečenicom, ja mislim. Jeste, da li ste bili turisti u svom gradu. Tako da. Eto. Prepoznalo se, znači, to u tom nekom radu. Kasnije smo baš malo proširili taj spektar interesovanja. Jer u početku Martina kad mi je pričala o tom blogu, ja sam bila u fazonu kao super ovo, no, ona je radila tad u hotelu, mislim radi i dalje, ali sad u nekom drugom, i pričala mi je tako neke nevjerovatne priče, osim ovih ljudi koji nisu imali informacije toliko o Pazaru, postojali su neki ljudi koji su imali mnogo više informacija nego što mi imamo. Ima onaj par sa Novog Zelanda. Jeste. I jedan dečko iz Japana, to su mi super priče. Da, bilo je dosta mladih ljudi, na primjer, iz Kine i Japana koji su radili doktorate na temu, da li srednjovjekovne istorije, i onda su istraživali dosta o Nemanjićima i starom rasu i oni su znali, mislim to su informacije da se bukvalno zastidiš jer nemaš pojma, znači ne znaš ni delić svega toga. Tako je da je baš onako bilo, mislim taj period mog života je bilo kao da sam izmeštena skroz. Jel ja živim bilo ovdje? Odavde. I taj bračni par koji je došao kao najjača rečenica ikad, mi smo maštali ceo život da odemo, kao jedva čekamo da odemo u penziju, da dođemo u Pazar, kao na miru, idemo u banje. Da te neko zezano, ne možeš da veruješ, i onda tu bukvalno kao kad neko dolazi iz drugog kraja svijeta jer mu je tu nešto zanimljivo, kao daj malo da vidimo, da naučimo malo više. Imamo čak, kasnije smo imali neki tekst o kulturno-istorijskim spomenicima. Se to verovatno zvuči kao neka dosadna tema skroz, kao pa sve znamo, ali ja sam na primjer prvi put u Petrovoj crkvi bila prošle ili pretprošle godine, i onda smo imali vodiča koji nam je pričao onako neke detalje koji su stvarno neverovatni i zanimljivi. Onda kad se izmestiš u tu ulogu turiste, bude ti baš mnogo, mnogo interesantnije. Ali eto, mislim, vas je, prvo stvarno tebe, Martina, pokrenule su ti komentari koji su od ljudi koji nisu odavde. I onda kad vidiš koliko mi zapravo učimo tih ljudi i kad smo mi ti ljudi, kad eto, na primjer, u svom smo gradu, kad mi budemo turisti, ali i, na primjer, eto, pričamo na kafi smo s prijateljem, kad mi zapravo otputujemo i budemo taj neko drugi, da u potpunosti razumijemo i tu kafu i taj razgovor. Pa ide sljedeći citat, mislim, koji je stvarno, ja sam baš kao najduže putovanje na svijetu je onih 30 centimetara od glave do srca. Znači, bukvalno od turiste preko stvarne osobe koja osjeti tu osobu i meni uopšte nije... koja je preko puta nje, i meni uopšte nije čudno što ste vi od turiste sad došli do nekih drugih stvari o kojima pišete na vašem blogu, jer se upravo sve te stvari tiču današnjih mladih ljudi, samog čoveka, samih njegovih izbora itd. itd. Tako da, hajde malo da, eto, baš i prije emisije smo razgovarali o tome, znači, ok, krenuli ste od turiste, i onda dolazim do posta u kojem kažete, napravite 100 odbijanja, znaš, i to je stvarno super. Hajde, otputuj malo u sebe i dozvoli sebi da budeš odbijena.
Kako ste krenuli na te preporuke, na tog tipa tekstove i slično? Pa prvo da objasnim, hoćeš ja. Ajde, malo ću. Da objasnim prvo taj u stvari izazov 100 dana odbijanja, to smo pronašli negdje na internetu i bilo nam je baš onako predobro, kao da ljudi se uglavnom plaše odbijanja, da je to jedna od stvari od koje se stvarno najviše plašimo. I onda da treba sebe da izazoveš da namerno pokušavaš neke stvari za koje misliš da ćeš biti odbijen, jer na neki način si ti već pripremljen za to da pitaš nekog, da se javiš nekog, recimo u našem slučaju, da pitaš da li možeš da pišeš za njihov sajt, da li su zainteresovani ili tako dalje, neke sitnice u suštini, i da time jačaš tu svoju otpornost na odbijanje i da stičeš i neko samopouzdanje. A do toga kako smo stigli, pa u suštini negde je Martina na početku pomenula te neke sumnje koje smo imali kad smo počinjali, ona dok je bila sama i malo ne čak registrovala recimo domen koji se zvao liliputanka.rs, možda ne znam da li je izbacilo bile neke tekstove i to je postojalo puno pre, recimo ne znam, možda godinu i više nego što je ona mene upoznala, ali treba ti još nešto, neki podstrek, nešto, imaš tu neku bojazan. I onda mi smo to doživljavali i posle kad smo izbacivali taj prvi tekst, mi smo taj tekst izmenili, pa ja mislim da ima jedno 30 puta, ono, piše gore na WordPressu kao koliko puta je izmenjen iz tog nekog straha, kao kog će ovo da zanima, da li je ovo interesantno, da li mi uopšte pišemo dobro, ono, znaš, da li mi imamo uopšte tu neku, iz koje to mi pozicije govorimo, ko nam je dao dozvolu uopšte u tom smislu, i onda nekako kako smo više pisale, toga smo se oslobađale. I onda smo nailazili na ljude koji su se javljali, neke naše prijatelje i druge ljude koji su nas pratili, koji su nam postavljali baš ta pitanja, kao kako ono vas nije strah bilo i tako dalje. Mnogi ljudi, mi smo to čak u jednom trenutku pomišljali kao da li da stavljamo uopšte da smo to mi, da li to da bude samo liliputanke i to je to. I onda smo negde tim tekstovima davali istovremeno savete i sebi, negde da se prisetimo kako smo nešto prevazišli, istovremeno i nekim drugim ljudima. I negde ja volim da razmišljam o liliputankama kao nekom projektu našeg prijateljstva, onako imaš neke ljude s kojima se družiš i s kojim provodiš vreme i s kojim neke lepe teme otvaraš i imaš slične interesovanja, ali to nikad nigde ne ostane zabeleženo. I onda u stvari ono čime se mi bavimo u svakodnevnim razgovorima, što da ne zapišemo i što da nema negde na internetu, jer sad kad se vratimo na neke stvari, ono, već smo i zaboravile, znaš, kao i smo ovo mi napisale. Tako da je isto, i u tom smislu. Ali vi ste, bukvalno je vaše prijateljstvo izgradilo to nešto. Ono, da ostane i da jednostavno i vi učite iz toga i da možda neko sutra, jel, recimo, da je ta želja u stvari da napravimo nešto što će možda nekom da bude od koristi, u stvari preraslo u prijateljstvo. Jer mi, mislim, nismo se poznavale i ono što je bilo super, tad na početku smo bile izuzetno nam je bilo stalo do toga da pokažemo jedno drugo i da smo odgovorni, da stvarno to hoćemo. Dok i sad, onda, dok sad. Sad je već malo lepavi. Sad. Ovo se najavljamo na telefon. I to stvarno, mislim, to je bila neka baš doza odgovornosti, da i jedna i druga, bile smo nesigurne i htjele smo jedno drugoj da ono damo do znanja da smo odlučne. Ali dobro, to ima istine, znaš, kad ne znaš neku osobu, mnogo si odgovorniji prema njoj, a već kad se uspostavi ta linija, dobar odnos i to, ona može da budeš opušten sa njom. To je ono, ponekad zna stvarno da bude mač je sa dvije oštrice, bukvalno. Ono. Ali dobro, vi nastavljate, imate taj kontinuitet. Imamo i ono, baš da se nadovežem na ovo prethodno pitanje, mi smo sve bukvalno naučile same da radimo. Tad na početku nam je Bojan pomogao, napravio nam je logo i tu prvu verziju sajta. Kasnije Aida je bila uvek bazirana više na dizajn, jer na primjer ti postovi koje sam ja u početku kreirala, mislim, ti vizualni su bili strašni. Najblaže rečeno. Ali to što si rekla uopšte nije strašno i mislim i ono Aida što je prije govorila, znači prvi tekstovi su sigurno 1000 puta izmenjani i to. Ali eto, bože moj, idemo dalje. Da, ja sam posle učila sam WordPress, rad na sajtu i u stvari smo gledala, mislim, sve smo počele od nule.
Objavljivali smo same tekstove, same smo učile kako se to radi, kako da napravimo pasus, kako da vizualno tekst izgleda kako treba, koliko karaktera treba da nam bude u jednom redu, u jednom pasusu, da bi to sve, mislim, jer postoje neka pravila pisanja na internetu. Sve smo krenule, i čak i taj dizajn ide isto dosta usavršila, mislim, od tih prvih postova. Onda način pisanja, sve smo bukvalno same naučile od nule, i onda nam je to dalo, da kažem, za pravo da pišemo i o tim greškama na koje smo nailazile, koje smo pravili i koje su sasvim okej. Okay. E, i onda to. Sam baš imala i tekst jedan, zašto je u redu da nas je sramota od tog prvog teksta. Zašto je to dobra stvar? Zato što je taj prvi tekst u stvari neki pokazatelj nama sad, mislim, pokazatelj tog napretka koje smo ostvarili, jer prošlo je, na primjer, 3 godine od tog prvog teksta, i mislim sad već imamo ljude ono koji nas zovu da pišemo za njih. To je to. Interesantno je bilo što baš nešto nismo imali nikakvu ambiciju sa tim filmom. To je baš ono bio čist hobby i ono, znaš, kao, ne znam, hajde da napisat ćemo s vremena na vreme po nešto i to. A uz to smo ono kroz godine, nekad smo ono manje objavljivali, nekad više, nekad smo u fazonu ovog mesta svaki dan, on danas nema mesta. Da, to je Aida, ta učiteljica stroga koja diktira tempo. I onda smo bukvalno to spontano nekako, kao ima obuka za WordPress, Martina se prijavi, hajde da probamo da promenimo dizajn toga, ima obuka, ne znam, za pisanje, kreativno pisanje na internetu, ja se prijavim, kamp za mlade pisce, Martina ode, i onda bukvalno obično smo po jedne išle tako na te obuke, i onda jedno drugoj prenesemo u stvari šta smo naučile tu, i onda bukvalno ono, nismo ništa planirali s tim da radi, nikad nisam zamišljala da ću ja za nekog drugog da pišem i tako dalje, ali onda su nas neki ljudi sami pozvali, što nama bilo ono super, ali shvatili smo da je bitno da nam to i ostane hobi, u smislu da ne znam, mnogo, u jednom periodu, možda prošle godine, smo bili u fazonu hajde da probamo da to bude malo ozbiljnije i tako dalje, ali mnogo nam više prija kad je samo hobi i kad nekako neobavezniji taj pristup imamo. Čini mi se da su nam bolji i tekstovi i postovi i mi se lepše osjećamo. Opuštenije sigurno, ali eto i to, tu stvar koju si rekla prije, prijavljivanje na različite edukacije je stvarno super. Danas dosta mladih ljudi možda nisu se pronašli u nekim stvarima ili im treba dodatna edukacija. Šta su vaši savjeti eto, po tom pitanju? Definitivno treba da se prijave. Naprimjer, baš ova radionica WordPressa na kojoj sam ja bila, znači ja tamo kad sam otišla, stvarno mi je bilo sramota, jer je bilo mnogo mladih ljudi kojima je struka u stvari to bila, i onda je bio momak Tarik i Jasmin, dva momka koji su vodili radionicu, koja su pitali šta je piksel. I ja sam bila u fazonu, znači samo mene da ne pitaju, da me ne pogledaju, jer ja ono, mislim, znam šta je piksel, ali ne znam definiciju. Onda krene 10 mladih ljudi, ono, kao piksel je to i to, i ja rekao, joj, ja sam ovdje zalutala, mislim, baš mi je bilo teško. Ali već kroz nekoliko časova sam naučila sama ono neke osnove. Pritom meni to nije trebalo ni za što specijalno, već samo za nas da malo sredimo, da ne moramo nikog da cimamo, već da malo preuredimo same blog. I to je definitivno nam je mnogo pomoglo. Onda radionice i edukacije koje smo pohađali, a njih ima milion, znači skoro smo htjeli da napravimo portfolio neki i da navedemo sve radionice, mislim da nismo mogli da se setimo, jer smo išli na sve bukvalno. Od Milana Maglova, Jovane Miljanović, Snežane Marković, taj kamp za mlade pisce gde sam ja bila, ne znam, mislim sve vezano za digitalni marketing, kreativno pisanje, content. Da. Mislim, sve moguće. Pronašla smo posle postepeno, ono, odeš na tu neku radionicu,
zanimate, recimo, kreativno pisanje na internetu i ti čuješ tamo nešto drugo, tipa termin copywriting, mi ono, pojma nemamo šta je to. Ali može. I onda kao čuješ nešto kao, nije o tome radionica, ali čuješ taj termin, ti onda istražiš kao šta je to, naučiš po nešto, nađeš neki novi kurs i ono, proširiš taj spektar znanja. Skoro me jedna devojka mlađa pitala kao, kako si ti pronašla? Rekao, meni je mnogo drago što ja tebi izgledam pronađeno, ali ono, znaš, kao ne, mislila sam kao neki savjet šta te zanima i to. Rekao, stvarno, ne znam, mislim, niko od nas ne zna šta ga zanima dok ne proba razne stvari. Bukvalno, ono, prijaviš se na što god. U Pazaru je super što stvarno postoje onako ti, za taj neki osnovni nivo za razne stvari, ovaj, seminari besplatni su i to je neka super prilika da se oprobaš. Ovaj. Ali ti si jedna od rijetkih koje, mislim vas dvije, koje kažu je u Pazaru imaš masu tih radionica, edukacija koje možda pohađaš, jer uglavnom mladi ljudi imaju izgovor, mislim i oni stari, ali eto, ono, da ne bude samo da mlade diramo, ovaj, imaju izgovor kao, pa šta se dešava to ovdje? To je pitanje koje mene mnogo nervira. Ne želim da zvučim pogrešno, ali bila sam nekako na mnogo nekih mjesta i upoznala razne ljude. I kad kažem na mnogo mjesta, mislim neke stvarno male sredine, gdje ljudi stvarno nemaju sadržaja. Mislim, nemaju, to je prosto i jednostavno. Ljudi imaju, ne znam, ovo stvarno je ružno što pričam, imaju prodavnicu, nemaju znači ni kulturni centar, nemaju ni bioskop, nemaju ni kancelariju za mlade, ne znam, sad neke sadržaje, imaju dva kafića i njima je stvarno teško. Mislim, svi ti ljudi koje sam ja upoznala tamo su našli način da se informišu, edukuju i tako dalje, i to nije izgovor. Mi živimo u gradu koji je najmlađi grad u Evropi, koji ima više od 65% mladih ljudi do 30 godina, koji ima 120.000 stanovnika. I više možda. Da, mislim, ta brojka je okvirna, koja ima bioskop, dobro, koji je počeo relativno skoro da radi, pozorište isto, ovaj, ali imamo sve te stvari, imamo kancelariju za mlade, imamo, ne znam, dugu koja povremeno održava neke, isto neke radionice, imamo univerzitet, mislim, imamo milion kreativnih ljudi, mladih pesnika, slikara, i prosto ne mogu da verujem da neko može da kaže da mi nemamo sadržaja u gradu. Mislim, ja slažem i sa Martinom, ali slažem se i sa tim ljudima, jer u kom smislu? Naprimjer, za te osnovne stvari, naprimjer, ako si srednjoškolac ili si tek upisao fakultet i ne znaš šta ti zanima, u Pazaru stvarno ima mnogo stvari u kojima možeš da se oprobaš. Da, mislim, imamo i Urban Inn je imao dok sam bili srednjoškolci, malo je milion stvarno nekih edukacija i radionica gdje stvarno imalo sadržaja. Ali u smislu, ako hoćeš, na primjer, mi smo imali ovdje, pohađali smo neke radionice još u Fokredu, kad je bio, recimo, medijska pismenost, ne znam, različite organizacije su dolazile i to je neka tema koja je srodno s našom. Mislim, ti ako hoćeš da se usavršavaš usko u jednoj oblasti, ti nemaš neke naprednije nivoje radionica. Mi smo uglavnom online ili smo išli u Beograd i tako dalje, ali mislim i to je okej, okay. Ne možeš da imaš u jednom gradu, ono, za sve moguće oblasti u manjem gradu. Moraš posla i sam, ali za tu neku osnovu da pronađeš šta te zanima, mislim da postoji ovaj opcija dosta. A i dovoljno je to što, eto, na primjer, dođu ljudi iz Novog Zelanda i kažu da su ono maštali da postanu penzioneri, da bi došli u Novi Pazar, da idu u banje i ne znam, da razgledaju prirodu. I dovoljno je to da se kaže, a da se jednostavno pomisli, e čoveče, hajde, stvarno da vidim šta sadrži moj grad. Ja znam dosta, na primjer, eto sad konkretno žena, ovaj, pošto smo sve žene ovdje, ovaj, koje su možda jednom godišnje ili nijednom godišnje ne odu do bazena koji je, jeli, tu, onaj, u našem gradu, u kojem je zdrava voda, jeli, ovaj, gdje mogu i da se odmori, da se oporave. I negdje, mislim, slažem se sa obema, ovaj, ali što kaže Martina, ovaj, negdje to stvarno ne može da bude izgovor.
Tako da stvarno treba puno, puno toga da poradimo zapravo na sebi i da se zainteresujemo za te neke stvari da bi dobili te sadržaje, jeli? Jest. Mislim, eto i vi same kreirate te sadržaje. To sam htjela da kažem, neke stvari stvarno možemo sami. Evo imam sad jedan najsvježiji primjer kojim sam stvarno oduševljena. Organizacija, mislim da je Merhamet, posljednjih godinu dana ima neki projekat koji vode Ilda Imamović i Haris Imamović. Ona je psiholog, on se isto bavi različitim stvarima u NGO sektoru. I ovaj, prethodnih godinu dana, možda 30-ak dece, uglavnom osnovci, ali par i srednjoškolaca ima, prolaze kroz sve moguće obuke, recimo radionice samopouzdanja, tim i timski rad, komunikacija. Onda pravili su prošle ili pretprošle nedelje, baš i Martina bila jedan od učesnika, pozvali su 3 mlade pesnikinje koje su pričale sa tom decom ono, o procesu iza pisanja poezije, čitale svoje pesme. Onda su organizovali radionice fotografije, izložbu slika u tom njihovom prostoru i ta deca upoznaju različite neke profesije koje možda nemaju prilike stalno da vide, i ta deca su me toliko oduševila. Ja sam bila u publici kad je Martina bila učesnik, javila se devojčica koja je tip prvi, drugi razred, ja ono nisam znala šta da očekujem, toliko je prelepo postavila pitanje, toliko je bila elokventna, toliko se lepo izražava. Ovi ostali, mislim, ono kod nas je ponekad publika onako suzdržana, ali od njih 30 sigurno se desi da ne zna se javilo da pita nešto. Imali su fenomenalno pitanje, ja se bukvalno ježila tih sat vremena koliko je trajao program i toliko sam bila oduševljena. Eto, oni su napravili, njih dvoje su napravili neki program za njih, i koliko to utiče na njih 30-oro, ono, koliko im menja percepciju sveta, tako da svako od nas zna nešto što nekom drugom može da pomogne i eto, na taj način može da doprinese. To je to. Naprimjer, eto Martina, kod tebe, mislim, ja sam te pitala šta je sve krenulo, kako je sve krenulo sa blogom, ali je li imao taj neki trenutak koji je tebe pokrenuo, obzirom da bloga u Pazaru, ja se ne sećam da je neko prije vas, sigurno da jeste neko pisao i to, ali trenutno ne možda mi padne na pamet. I malo je, ali su to uglavnom, mislim, negdje smo mi uočile taj pattern zbog koga nisu uspjele te stvari, jer su to uglavnom bili neki grupni projekti. A mislim, imala sam prilike da radim na raznim grupnim projektima. Kad imaš 10, 15, 20 ljudi, mnogo je teško da ih organizuješ, i onda to traje obično godinu, dve, dok ne istekne domen, i to i malo je. Kula magazin, imao je, okay. Bedem, RS, šta je još imalo, ne mogu da setim kako se zove jedan isto, tu su imali fenomenalni tekstovi mladih ljudi autorski, sad ne mogu da setim kako se zove, nešto imalo u nazivu pišu, ali su sve dosta kratko trajali i zbog toga mi je žao, i mislim da je nama ovo dosta dugo trajalo zato što nas je kao dve. I nekako lako se organizujemo, lako se dogovorimo, razumijemo se i onda... Eto, ja sad dok pričaš, setih se i Senada Avdovića, on radi taj sam slučajno našla negde vlog i toliko mi je divan bio. Mislim, on ga nije, čini mi se, nešto Bog zna promovisio. Ja ne znam ošte kako sam došla do tog vloga, ali fenomenalno. Da, on piše svoje tekste i to, ali opet vaš je drugačiji, aktuelni. I to htio dok prije, je li bilo nešto kao... To je to, je li neko uticao na tebe da ti onako baš neko ko je presudan ili neki trenutak koji je presudan, jesi li možda imala mentora nekog ili nekog od kog si možda učila u tom trenutku kako to treba da izgleda, ili rekla, e, ovako bi volela da sutra moj blog bude? Pa nisam. Ta ideja o blogu, mislim da je donekle bio neki revolt. U stvari, neki bunt, jer sam stvarno bila nekako, po znacima navoda, ljuta što dolazi toliko ljudi u naš grad, toliko turista, toliko stranaca, i što nema nikakvu informaciju. Uh-huh. Što nas ovdje ima mnogo i što mi nemamo, znači, nemamo sajt turističke organizacije grada, mislim, možda sad ima, nemamo infopult, nemamo mape. Mi smo u tom hotelu, koleganice i ja, štampale same mape i markirale gostima markerima, znači neke znamenitosti, tako dalje, nešto im štiklirale, šta je interesantno, šta mogu da nađu na Google. I mislim da je to u stvari taj neki revolt. Bilo mi je krivo da mi u ovako našem lepom gradu, jer ja sam stvarno lokal patriota baš, da mi nemamo tu neku vrstu sadržaja. E sad, donekle mi jeste ostalo krivo možda što nismo
te planirane tekstove o turizmu malo više razradile, ali stvarno nas je nekako sve odvuklo u drugom pravcu. Ali okej, mislim, ima vremena, jeli? I dolazi, sad posle zime, dolazi neko ljepše vrijeme kada se možda i šetati da se, i da prenosite sve te neke stvari, jeli, ljudima koji tek trebaju da dođu, koji tek trebaju da vide naš grad. Ali okej, Revolt koji je nekako skroz drugačije nama svima predstavljen i sad kad kažeš radila u hotelu, ja uglavnom mislim super mi je kad god pitam ljude koji rade u hotelu gde treba, šta treba. Uglavnom su oni ta neka prva informacija i uglavnom oni upućuju gde šta treba da se vidi i stvarno su generalno u hotelima, to jest na recepciji, menadžeri generalno su kreativni ljudi, što si sad ti dokazala, jer stvarno on najbolje i definitivno te neke prve informacije dobiješ od njih. Tako da sad nekako, ti si menadžerka, jeli, trenutno u hotelu. Yes. Otkud taj pravac, kako si krenula time da se baviš? To je sasvim slučajno, mislim, definitivno sebi nisam nikad zamišljala u toj oblasti, jer se i školovala sam se za nešto sasvim drugo, ali to je bio privremeni posao dok sam studirala. Šta si studirala? Književnost. Mislim, studiram i dalje. počela sam da radim na recepciji hotela i vremenom sam napredovala. Tad sam imala menadžerku svog nadređenog koja nije bila odavde, inače je bila diplomirani turizmolog i dosta stvari stvarno sam naučila od nje. Što mi je posle značilo kad sam našla novi posao da sam mogla već da budem i menadžer iako nisam turizmolog. tako da ono što mi je interesantno sve vrijeme, čak i tad dok sam radila taj posao na recepciji, sad dok smo radile blog, mislim dok radimo tako dalje, za sve to ono raskid live ili ti prebaci, nisi davno napisala nešto? Nisam ja. sve to, mislim, tu je postoji jedna filozofija moja koja je vrlo jednostavna. Sve ono što bih negde ja volela da sretnem, da dobijem informacije kad negde odem, tako se ja trudim da na našem blogu te informacije delimo. Sve to je i jedan od motiva i jedan od ciljeva našeg bloga, da jednostavno sve što vidimo, čujemo, pročitamo interesantno, da to jednostavno želimo da podelimo sa drugima. Jer nekima će da koristi, neki će možda, ne znam, ako kažemo da smo nešto pročitali, nekima će da bude super, to ih ne interesuje, neće da čitaju, štedeli smo im vrijeme. Mislim, i svake te situacije možda se izvuče nešto okej. I za posao isto. Ako ja mogu da pomognem nekom na neki način, tako bih isto volala kad odem, ne znam, na letovanje, da i meni tamo neko pomogne i skrene pažnju neke stvari. I to je onako jedna jednostavna filozofija i radi. Upalilo je. Sad ti si u tom svijetu, a i da je, ko što ti reče, bliža dizajnu, bliža toj nekoj estetici i to, ona je slikarka i dosta dobro radi i sad završavaš i doktorske, jeli? Yes. Predana si tome, otkud taj poziv, kako se pronašla i kad si jednostavno videla da, aha, ja sam slikarka i to želim da postanem. Pa ja sam počela da se bavim tim, odnosno da me zanima to slikanje i crtanje, još kad sam bila možda 3. i 4. osnovne škole, ali to nije bilo zato što sam bila vanredni talenat, nego zato što sam kukala kući kad je trebalo nešto se nacrta, a pošto moja isto ne znaju da crte i uvijek bi bio plakanje i haos neki, onda su oni rekli, hajde molim te, evo kod naše koleginice, kreni. Rade u istoj školi, kreni kod nje, to ona će da te nauči da crtaš, da nas više makri ne daviš. Da, i onda je ona negde sam sa njom radila, bilo mi je mnogo zanimljivo, nekako je bilo dosta opušteno, ima taj lepi atelje gore u muzičkoj školi, u Šuškani, na poslednjem spratu, na potkrovlju, gde su uglavnom i slikari, tu sam onda upoznala i ostale, i bilo mi je to mnogo zanimljivo, ali nisam, bukvalno cijelu osnovnu školu sam išla, pa s nekim prekidima i srednju školu,
ali nisam nešto nikad planirala da to upišem i da se time bavim. I onda na kraju srednje nemam pojma kao šta bih mogla, pošto sam bila Vukovac, kao sve sam zala ono pomalo, ali kao ništa nešto sad. To je, ja uvek kažem, najgore je kad si skroz odličan i Vukovac, onda ne znaš gde si. Pa bukvalno sve kao znaš pomalo, ali ni u čemu nešto nisi briljantan. I onda sam negde suzila taj izbor na arhitekturu i slikarstvo i tad sam dva prijemna polagala, upala na oba smera i tad je ono nastao. Još gore je bilo. Bukvalno šta ću. Moji su bili fazonu, ti vidi da nas posle ne kriviš. Tako da ja sam krenula, hajde otići ću na slikarstvo prvo da vidim da li mi se to dopada. Svidalo mi se ta neka početna predavanja kolegi i onda sam tu ostala i kasnije sam to negde razvijala. I dosta se dobro razvija i dosta dobro ulaziš u to. Imala si i nekoliko izložbi i često učestvuješ ovde u grupnim izložbama. Mm. E sad, jel imaš nekog ko ti je, na primjer, ko što sam nju pitala prije, ali u tom svijetu slikarstva, nekog ko ti je uzor, nekog ko kažeš, ovo stvarno, ne znam, ne bi moglo meni, na primjer, da sad, šta treba da mi inspiriše da bi ovako nešto mogla da naslika? Pa sad, negde da krenem redom, to u tim mlađim godinama stvarno ta profesorica Senada Gorčević kod koje sam išla na slikanje, ona mi je bila uzor, kao znaš, mala deca kad su treći, četvrti razred, pa što god učiteljica uradi, stavi neku maramu, sve devojčice hoće maramu oko vrata i tako dalje. Ona mi je baš onako bila prototip neke umetnice. Onda kasnije, naravno, neki profesori i tako dalje, ali što se tiče kao nekih imena u slikarstvu koja me baš inspirišu, to je jedan francuski slikar, Henri Matisse. On je onako negde najviše se i prepoznaje na mojim slikama, obično kad imam neku izložbu negde, ljudi koji se bave time me pitaju kao jesam li tu pronašla inspiraciju, tako da je on onako. I njegova neka filozofija prema slikarstvu, tako i ja vidim slikarstvo, ima jednu tu čuvenu rečenicu gdje kaže kao da je za njega slikarstvo vrsta umjetnosti koja treba da bude kao neka velika udobna fotelja u koju sedneš da se odmoriš nakon nekog napornog dana i tako da te je to baš kako ja vidim slikarstvo. Ti se zapravo odmaraš slikajući. Pa da. I ti se odmaraš, jeli, radeći sa strancima i gosteći sve te ljude koji jedva čekaju da vide pazar. Jeli ti stvarno nekad, jeli ti zabavno da radiš to ili ti nekad bude čoveč, tražim drugi posao, više ne mogu sa ovim? Pa, što je interesantno, što je to vrlo dinamičan posao. Nijedan dan nije isti. Nijedan dan u hotelu nije isti, nijedan gost nije isti, nijedan događaj nije isti. U ovom hotelu gde sad radim, mi smo krenuli od nule. Baš onako zajedno, jedan mali tim. Krenuli smo od nule i napravili smo već hotel koji je, da kažem, na dobrom glasu. Imali smo neke super događaje, neke super goste. Naprimjer, bila nam je delegacija Zabranjenog grada iz Kine u Pazaru. I mislim, to su neke stvari za koje ljudi ne znaju koliko, da kažem, ljudi iz celog svijeta dolaze ovdje kod nas. I to je stvarno onako interesantno. Kad se mi trudimo da ostavimo taj dobar utisak dobrih domaćina, i uvek najveća satisfakcija mi je to kad ljudi dođu sa ne znajući šta očekuju ovdje, u smislu da li je to samo još jedan manji gradić, obično tako krenu od te neke pretpostavke, mali gradić, nemaju ništa specijalno da vide, idu svojim poslom i tako dalje. A vrate se, to jest kad odlaze, odlaze sa puno utisaka. Uvek su oduševljeni hranom, ljubaznošću, uvek su šokirani koliko ljudi ima na pešačkoj zoni naveče. Redovno pitaju da li se to nešto trenutno dešava ili kao, jednostavno im nije jasno. I svi su oduševljeni i svi se uvek rado vrate. I to je stvarno onako najveća satisfakcija. Turista koji pokušava da prati te ljude koji idu gore, dole, naš uzalud. Da vidim gde idu, pa onda vide, vraćaju se. Ili onako, ima interesantnih nekih pitanja. To su uglavnom ljudi iz naše države koji dođu i sad kao oni su tu na poznatom terenu i onda pitaju kao gde mi lokalci jedemo ćevape.
To je kao glavno da im otkrijemo tu tajnu, ono, famoznu. Da, da, da. Tako, skroz interesant. Ali dobro, interesantno isto i to što ti nisi od osoba koja, ono, završavam sad, eto, na primjer, književnost, jeli, i bit ću profesor ili bit ću lektor ili šta već sve ta profesija, to jest taj fakultet, nudi, nego si otvorila sebi jednu paletu mogućnosti da kažeš, ok, ja završavam to i možda će to nekad biti moja profesija, ali hajde se oprobam i u ovame. Pa. Što od čega često ljudi imaju strah. To je dobro, a i loše. Jer sad ne radim ovo, jel? Dobro je u spisu, ja volim da sam svestrana i da svašta nešto, makar malo znam po nešto o svemu, a loše je kad treba da se predstavim. Aha. To onda zvuči stvarno, ono, bez veze, mislim, baš... Uglavnom se to svede, ja sam Martina, student književnosti. Da. Ja onda, a sve je osim to. Onda ide kao, brate. to mi je ono najteže pitanje. Ne znam, posle ćemo da se dotaknemo, verovatno, priče o sad našem pisanju, našoj novoj profesiji. Novoj vrsti pisanja. naš mentor Enes Halilović, koji mi tako redovno pošalje poruku. Martina, pošalji mi priču, biografiju i fotografiju u jednom mailu, ne znam, danas. I onda ja svaki put kažem, ja ne znam šta da napišem u toj biografiji. Mislim, jeste to uvek jedna te ista biografija, ali stvarno mi onako bude teško jer ako nabrojim sve to što radim, to stvarno deluje bez veze. Tako da tu me negde malo to koči. Volela bih da sam, ono, da imam jednu profesiju, da je to da mogu kratko da se predstavim ovako. Uvek moram, za različite stvari moram da prilagodim biografiju. Ali ne, meni je to stvarno super. Eto, pričali smo, pomenuli ste koliko Novi Pazar ima i organizacija, i to jedna organizacija i Svetionik, i negde od prvih u nekim od prvih podcasta imali smo, gost nam je bio direktor Svetionika i on je baš govorio o tome da dolazi dosta mladih ljudi koji padaju u depresiju zbog toga što završili su ili završavaju fakultet, na primjer, eto, ne znam, matematiku završavaju i svesni su da ne mogu da rade u nekoj školi, ne znam, srednjoj, osnovnoj, nebitno, i padaju u depresiju zbog toga, zatvaraju sebi vrata i to je to. I onda dolaze, na primjer, udruženje, i znam da je Svetionik organizovao nekoliko tih edukativnih radionica u smislu oslobodite se onoga što jeste i krenite da razmišljate otvorenije. I baš mi je pomenuo jednu curu koja je završila matematiku, videla da ne može da bude profesor, nastavnik, učitelj, nebitno. I jednostavno otišla na par edukacija i sad je programerka. To je meni bilo interesantno, ne znam sad bilo da li da pomenem da sam prije književnosti studirala ekonomiju. Ništa, pišla, sad moraš. Nastavljaj. To je bilo prvo pitanje na književnosti na fakultetu, nas je bilo 30 na grupi, pitali su nas šta uopšte mi očekujemo tog fakulteta, šta želimo da budemo. I mislim, 29 od 30 ljudi je reklo da želi da bude profesor u srednjoj školi. Ti si bila ta jedna koja... Ja sam bila ta koja je rekla nema mesta, mislim, za sve nas. Definitivno. Tako da od početka me nisam imala te ambicije. Pa, gde sebe vidiš? Eto, na primjer, završi fakultet i... Sebe vidim i dalje u pisanju na internetu. Pisanju pisanju svojih knjiga. ne znam, definitivno taj digitalni svet. Mm-hmm. Mislim, što nije isključeno na kraju da bude nešto sasvim deseto, ali... I ono, zamisli sad, svih ti 29 ne zaposli, svi ti se zaposliš kao profesor. Moram da se nadovežem za Mirzu i za Svetionik. Ja sam imala priliku stvarno više puta da učestvujem na tim programima i to mi je stvarno jedan primjer fenomenalan, jer kod nas ima, već smo pomenuli, ogroman broj organizacija, ima ogroman broj humanitarnih organizacija, što je stvarno predivno i ono, Pazar je po tome prepoznatljiv, ali negde se zapostavlja taj deo da ima neke obuke koje traju malo duže, koje su na različite teme,
i koje negde daju mladima priliku da, da u okviru jednog programa ona istraže sebe, tako da mi je ta svetionika ova balkanska škola bila stvarno odlična. Mislim, jedan od boljih programa, jer negde kad razmišljaš o tome kao što se mladi žale, što nema ovo, no, mislim, to je jedna stvar koja ti ono, toliko daje neku nadu i energiju, gde upoznaš neke ljude, istomišljenike, ljude, stvarno sam upoznala fenomenalne ljude s kojima možeš da pričaš ono, o raznoraznim temama i koji su toliko dobri u nekim svojim oblastima, tako da onako, takve stvari su nekako, znaš, kao humanitarne organizacije, humanitarne aktivnosti koje svetionik ima su stvarno neophodne, ali negde mi je ovo mnogo dugoročnije i mnogo... Taj edukativni deo. I mnogo sigur. Više znači mladima, naravno oni posle mogu da se uključe kroz to i uključuju se u humanitarne, ali negde se zapostavlja taj aspekt obrazovanja, neformalnog i tako dalje. Koje je jako važno. Jeste. Meni je, evo, baš večeras sam pričala sa Idom Tule koja je u prolazu, jeli, kroz naš grad i ona se vidjela sa curom koja je prije, mislim, 2 godine bila na edukaciji, bila je srednjoškolka, gimnazijalka i bila je na edukaciji koju je organizovao Klub Heroja prije 2 ili 3 godine, ne sećam se, a edukacija... čini mi se da se zvala da li šta nam je u fokusu ili tako nešto i trajala je za srednju školce, je trajala 2 dana. I tu su profesorice psihologije dovele svoje učenike i učenice i oni su prisustvovali tom nekom času koji je Aida realizovala. Aida je pričala tu sa njima, predstavila im neke stvari i da bi, eto, nakon te 2 ili 3 godine, sad ne sjećam se, a i da se vidjela sad prije neki dan u Pazaru sa devojkom koja je upisala filozofiju u Beogradu, a okidač da upiše filozofiju upravo bilo to neformalno obrazovanje, to jest edukacija ta na koju je pohađala, sasvim slučajno došla tu, prijavila se kod svoje profesorice, došla i tu je vidjela, prepoznala se u tome i upisala to. Tako da stvarno je važno. E sad, pomenule ste Enesa Halilovića, i to je jedan vid neformalnog obrazovanja koje on sprovodi sa mladim ljudima kod nas u našem gradu, a koje je proizvelo puno kvalitetnih mladih pesnika i pesnikinja. Da. Jedna, to jest obe ste u tome. Ja samo sinujem u grupi u kojoj se nalazite svi, jer stvarno nemam vremena da a i vidim onaj, kad Enes uhvati da sad taj tempo zadaje, onda tu nema stajanja, vidim i po vama, a i da poslaćeš mi to i to s tim i tim stvarima, Martina, pročitaćeš to i to, znaš, ali skroz mi je to super i slatko. Yes. Ali kako je sve to krenulo i kako se vi osjećate? Ajde, ti si izdala knjigu skoro, čestitam. Hvala. I kako je sve to bilo? Otkud ideja da kreneš tu? Pa negde, već smo pominjali Liputanke i to pisanje kojima se bavimo već ne znam koliko, 4 možda godine. I negde to smo negde istraživale i onda sam upoznala Enesa možda još početkom fakulteta preko neke druge edukacije i onda izgubili smo kontakt nešto i onda baš na balkanskoj školi on je držao jednu radionicu kreativnog pisanja i meni se to dopalo i ja sam ga onda pitala da li postoji i dalje, jer sam čula da on drži te radionice, on mi je rekao da postoji, da se održava obično jednom mesečno i da mogu da dođem na sledeću i onda mi je baš to mi je bilo mnogo zanimljivo i išla sam stvarno bez ikakve neke ambicije, jer mnogo mi je zanimljivo sa njim da provodim vreme na tom času i sa tim ljudima koji su tu, jer stvarno su ljudi koje mnogo zanima književnost, uglavnom su svi dosta mlađi od mene i od Martine i stvarno su fenomenalni i dobro pišu. I Enes je stvarno jedna osoba koja onako da imamo još par oblasti ljude koji su toliko spremni da nešto što znaju, to svoje znanje da prenesu, stvarno bi bilo fenomenalno, jer on toliko motiviše i toliko te usmerava nekako postepeno šta da čitaš, daje neke odlične savete. Na tim radionicama uvek pričamo o tome šta smo čitali, on često pronađe neku priču, recimo, ne znam, kinesku narodnu priču koju pročitamo i onda negde pričamo o tome, ne znam, na primjer o nekim sociološkim aspektima te priče, šta nam to govori o tom društvu, šta nam je tu zanimljivo i tako dalje, i to negde razlažemo, dobijamo neke zadatke, neke kao vežbe. Ali radionice su potpuno
Da, to je baš onako, radionice su otvorene za apsolutno sve ljude, ovaj, koje zanima pisanje, ne postoje nikakvi uslovi, ni koliko imaš godina, ni koje si profesije uopšte, ovaj, otvorene su, obično se u galeriji multimedijalnog centra održavaju i ovaj, baš onako znači, baš si pomenula puno ovaj, mladih ljudi je izdalo knjige preko te, pošto je to u okviru Senta, to je edicija koju vodi Enes Halilović i puno mladih ljudi je izdalo, u stvari ja, preko Senta ovaj, svoje knjige. Tu imamo Birsenu Đanković, ovaj, koja je doktorantkinja na književnosti. Ima jedno, ne znam, možda 30-40 mladih ljudi je ovaj, tu izdalo knjige i odlična je prilika, tako da ono, svih koji je zanima pisanje, Enes je stvarno otvoren onaj, nekako mnogo mi je zanimljiv taj način mentorstva koji on ima. Ovaj, može možda i Martina nešto da kažem, ovo sam previše o Enesu, previše sam zauzela, pričam, imam ocik da pričam 5-10 minuta. Ja sam zapravo za Enesa prvi put čula u tom kampu za pisce u Mokrinu. Kad sam bila, tu je bio Uroš Ristanović koji isto objavio ovaj, svoju prvu zbirku preko Senta. On je inače mladi doktorant književnosti, trenutno je u Beču gdje ima svoju katedru, a ne znam, on je 95. možda, mislim, baš je onako mlad i vrlo uspješan. I on je mene tamo... Za Enesu pre Martine, vidiš? Da, i on je mene pitao, u stvari on se oduševio. Ja sam, kad sam otišla tamo, bila sam u fazonu, dobro, sad ću opet svima da objasnim, sam ja znam oko pazara, da ono, to nije ono, na kraju svijeta i tako dalje, znaš, ono, kreneš sam sa nekom predrasudom da ćeš ljudima tu da objašnjavaš 2 sata da ono, da moraš da braniš svoj grad. Ovaj, i kad sam stigla tamo, svi su znali, ovaj, po nešto, ili nekog iz pazara, ili su čuli za mantije, ili za farmeris, ili za ćevap, i to mi je bilo stvarno prvi put ovaj, da sretnem tako neku grupu ljudi i da se odmah povežemo. I Uroš me pitao za Enes Halilovića i objasnio mi je da on izdao svoju prvu zbirku preko Senta i ja sam bila oduševljena. Ja tad stvarno nisam znala ovaj, Enesa, znala sam ko je on, ovaj, ali sam mislila da je on pisac, nedodirljiv ono lik, mislim, ne možeš ti njega da sretneš, tek tako. Ovaj, i Enesa sam u stvari upoznala preko ide. I to se sjećam, ja sam imala neku pričicu, ovaj, i otišli smo na čas kreativnog pisanja gde radimo, mislim, imamo zadatke i pišemo, i ja sam nekako pitala njega, više stidljivo, ono, da li bi ja mogla da mu pokažem tu priču, on mi je rekao kao pošalji na mail. I ja sam poslala i on se oduševio tad i tu smo onako krenuli baš više da radimo i da pričamo o književnosti i svemu. I Enes je neko koji je stvarno toliko nesebičan i toliko posvećen, da je on u stanju da nam sve servira na tacni samo ako mi želimo da znamo ono, ovaj, o svemu tome toliko. Mislim, on nam stalno donosi knjige, non stop nam javlja na grupi na WhatsAppu, non stop nam javlja o nekim novim izdanjima koje su izašle, novim časopisima, poklanja nam neke časopise i to je ovaj, uvijek meni simpatično, ovaj, koga sretnemo ide ili ja, uvijek nosi torbu ono za laptop i kao čeka, imam nešto i onda i zadi ovo je za idu, kao kad vidiš daj, molim te, ovo je za tebe ili tako nešto, uvijek nas onako obraduje. Mislim, to je stvarno rijetkost da nađemo tako nekog posvećenog i nekog ko stvarno želi onako nesebično da pomogne. I super je primjer, jer ovaj, eto, ja, ko što rekao, on to potpuno besplatno radi, uopšte nema nikakvu naknadu za to, da. Znači totalno je, idemo od onoga, nemamo ovaj... sadržaja u pazaru. Sad ja sve vrijeme razmišljam o tome, izvini što te prekidam, znači imamo turski kutak, imamo američki kutak, imamo, znači... Ali ne, imamo osobu svašta, koja je da. To što jeste, znači pesnik je, pisac je, književnik je, osvajao je mnoge nagrade po njegovom romanu, to jest ovaj, je i napravljena predstava, jeli? Ali koji nije kazao, ok, ja imam da zarađujem na tome što izdao sam knjigu. Sad ne znam kako ide u tom svijetu, da li po procentu i to kako već ide, stvarno ne znam. Ne znam, mogu da pišem priče za neke predstave, mogu da radim to i to je moj posao i to je to. Ne, čovjek ide dalje, ja hoću da širim ono što znam. I to je stvarno super primjer koji je
eto upravo ovdje, koji nam kaže ako nemaš sadržaj, kreiraj ga. Ono što je isto interesantno, znači ono kad ljudi kažu nema glupih pitanja, kod Denisa stvarno nema glupih pitanja, glupih odgovora, glupih priča, znači on stvarno cijeni sve to što mi radimo. Toliko da mi ponekad mislimo da nas malo i favorizuje, mislim ne nas dvije, nego sve nas, i koliko nas motiviše. Baš je onako... I sigurno je ta motivacija jako značajna i sigurno vas je, ako ne 10, makar ono 5 puta više ono naterala da radite na tome, na vašem talentu, na pisanju i na tome da izdate knjigu, jeli? Yes. Sigurno nisi razmišljala prije, izdaću knjigu. Pa nisam, uopšte niti sam došla sa tim ciljem na radionicu, nego mi je samo bilo zabavno i kao što da ne, nije toliko često i kao imam priliku njega da slušam da priča, to mi je dovoljno. Da sam mu poslala neke svoje pesme, on kao možeš, kao samo nastavi, šalji mi i tako dalje, može knjiga od ovoga, ja baš nisam bila u fazonu dobro i fore što opet nam ne, govori to da nas podrži. Ne, to nego kao dobro, znaš, mislim ja stvarno nisam tip koji će da ide nekog da vuče za rukav, sad on mi je to jednom rekao, ali on ne odustaje, on te posle 2 mjeseca pita dokle si sa tim, donesi to da ispravimo i bukvalno gurate u tom pravcu, tako da mi je to bilo nenormalan podstrek. Još stvarno, pomenula si nagrade, mislim on je neke nagrade osvojio, baš je osvojio sve jako nagrade, koje nešto znače na ovim našim prostorima i... recimo prošle godine, čini mi se, ili ove nisam sigurna, je bio neki kao festival posvećen njemu, gdje svake godine je drugi pisac u pitanju i dođe dosta prevodilaca na različite jezike i kao imaju neke razgovore, tribine, šta god, i ove godine mislim da je to bilo posvećeno njemu. I onda dođe neko i toliko je prizeman. Mislim, mene je to šokiralo jer sam imala stvarno različita iskustva sa nekim ljudima iz moje struke koji su stvarno nedodirljivi. Znači, i kad postaviš pitanje, pokaješ se što si postavio i više, pa bukvalno, i više nema želju da postavljaš, trudiš se nešto sam, onako tamo u ćošku da probaš sam da nađeš neke odgovore, tako da je stvarno to me... I dalje sam iznenađena tim njegovim pristupom. Da, sad, pošto mi mnogo volimo edukacije i radionice, sad idemo obe na radionicu poezije. Koja je gde? Koja je online. Kod Zvonka Karanovića. On je inače... Ali su prije. Da. To smo saznali tek kad smo počele. Mislim, idemo odvojeno, ne idemo zajedno. Čak smo u različitim grupama, različitim terminima, ali uvijek razmenjujemo iskustva posle časova. I tu je u mojoj grupi, mislim da nas je 7. I kad sam ja rekla da radim na svojoj prvoj zbirci kratkih priča i da mi je Enes mentor, oni su oduševljeni. Uglavnom, šta ćeš ti ovdje, znaš? Uglavnom ljudi tako reaguju. Mislim, ne mogu da veruju da mi imamo pristup nekom kao tako bitnom i da možemo sa njim da radimo. Čak i Zvonko sam se onako oduševio. Ali to je stvarno super i odlika je tih velikih ljudi. To da zapravo budu dostupni i otvoreni i prizemni. Meni je to stvarno odlika. Kad vidiš da je neko uspešan, ali nedodirljiv, što ti kažeš prije, tačno vidiš da još uvijek malo treba da poradi na sebi. Imate neke stvari. Ima kompleksčić. Još uvijek nije baš sve osam, ali te osobe poput Enesa ima i stvarno puno i u našem gradu i šire. Su stvarno pravi primjer velikih ljudi. Jeste, o tome smo i pisale na neki način. Govorile smo o tom filter bubble, gde sami treba da filtriramo svoje okruženje i sadržaj u stvari kojim smo bombardovani non stop, gde sami treba da ga filtriramo. Znači, ako ne želiš da gledaš, ne znam... Pink, nemoj da ga gledaš, mislim, taj izbor je na tebi. Fokusiraj se na one dobre stvari i onda lakše je dosta. Ma da, sigurno. Kad izdaješ knjigu, je li se zna?
Jel smijem da pitam? Biografiju. I da piši biografiju. Ja je pritiskam početkom godine. Ali... Pa, mislim da mi je odlično išlo do tog trenutka dok me nisu pohvalili neki ljudi i... I tad sam se urekla. I onda sam, da, tad sam stala, šalim se. Pa mislim da će biti gotova negde u decembru možda. Ali vidjet ćemo. I šta ti je uglavnom inspiracija? Inspiracija mi je sve. To sam baš pričala na ovoj radionici koju smo imali sa Hildom i sa Harrisom i sa dečicom, koji su bili fenomenalni. Ja sam razmišljala prvo kako da ih opustim, da odmah krenemo nekako interaktivno, pošto mi uvek, znam kad sam ja bila s ove druge strane, da mi uvek bilo dosadno da nekog slušam i da mi pažnja leti na 1000 strana i da u jednom trenutku, mislim posle 45 minuta, krene već da ti pada koncentracija skroz, ništa više ne slušaš. I onda uvek gledam, čak i kad smo na Ajzaku bile, uvek gledamo nekako interaktivno da krenemo od samog početka, da malo probudimo publiku. I ja sam tu dečicu pitala da li pišu. I oni su se javili, pa ne znam, znači bukvalno se 15 njih javilo i kao ja pišem dnevnik, ja pišem pesme, kao ja pišem svoje misli, ja pišem, i to je bilo fenomenalno. Jedna devojčica je imala nekih, baš je bila mala, kaže ja pišem svoj dnevnik, ali kao brat pokušava da mi ga pročita, kaže on i ne zna da čita uopšte, pa kao ono to krije, mislim stvarno su bili genijalni. I šta je bilo pitanje uopšte? Kad ćeš knjigu? A, kad ću knjigu. Ali nema veze. Sam inspiracija. Tako da su mi njima odgovorila na to pitanje. Šta mi inspiracija? Inspiracija mi je sve u suštini. One neke stvari koje na mene ostave utisak. Znači, da li je to neki događaj iz grada, da li je to nešto što sam pročitala u novinama, da li je to, mislim, sve što ostavi neki utisak na mene. Baš sam skoro objavila priču, možda prije 2 dana u ovom novom sentu, koju nigde nisam šerovala. jer ja onako i dalje ne volim nekako da se eksponiram. To je priča, zove se Život sa Parkinsonom, pošto moj otac boluje od Parkinsona, i onda sam dosta, naravno, istraživala o tome i dosta o tim nekim situacijama raznoraznim koji se dešavaju, i ta priča je inspirisana time, u stvari. Tako da inspiracija, prethodna priča je bila, bila je tema neka ljubavna. Pa je ona bila, pesma mi je bila super, onoj curi iz Indije. Da, jedna je bila, pročitala sam neku vest o nekoj curi iz Indije koja je kao živi dokaz reinkarnacije, pa sam napisala pesmu o njoj, tako da je sve nekako može da bude inspiracija. A tebi, Aida? Pa meni uglavnom taj neki odnos između pisanja i slikarstva i ovoj knjizi koju sam izdala pesama, uglavnom su to teme negde, te sličnosti i razlike, jer, na primjer, ima nekih sličnosti, jedna od glavnih sličnosti je nekako kad dođeš pre to prazno platno i taj prazni papir i onda taj neki strah u te beline, ali, na primjer, ima puno različitosti. Meni su nekako to kao dve odvajane prostorije u koje idem kad mi trebaju različite stvari. Na primjer, za slikarstvo se stvarno trudim da redovno idem u atelje svaki dan i da stalno, čak i kad nemam neku ideju i neku inspiraciju, da pravim neke skice, da nadograđujem neke prethodne radove, da imam bukvalno neku rutinu iz koje će da nastaju stvari. A na primjer za poeziju potpuno drugačije. Poeziju nikad nekako planirano ne pišem, nego nekako kad se nešto nakupi na ta loži pa imam potrebu da ga napišem, onda tad nastane pesma. I na primjer slikarstvo, nekako bavim se različitim stvarima. Na primjer u slikarstvu se ne bavim angažovanom nekom umjetnošću koja ima neke poruke i tako dalje, nego u slikarstvu se bavim tim takozvanim likovnim problemima, kompozicijom, bojom, svjetlinom, i to me interesuje. A u poeziji se bavim svim ostalim, bukvalno osjećanjima, nekim utiscima, nekim nesigurnostima i tako dalje. Tako da to su neke do sad bile najdominantnije teme, ali sad na ovim radionicama recimo dobijamo neke različite zadatke, pa onda sam shvatila da mogu i na određenu temu da napišem nešto i da to može da bude
podstrek, odnosno pošto jednom nedelju imamo te radionice, opet se ostvaruje ovaj ono što nam je iza tekstove uvijek bilo, da nam je najveća motivacija i inspiracija kad imamo deadline. Da. I onda kad se primakne samo izađe nešto, bukvalno znači, to tako bude, da to je provereno. Masterpiece. To je 5 za 12. Još plus ono, ne poznajete sad Enesa mnogo dobro, ko se vas dve poznajete, pa morate da ste odgovorne prema njemu, jel? Yeah. Ovo nam je Enesa sad i poznajemo. On je neko zvonka, tu su baš onako, duše ja nisam bila sad u nedelju, postavljala sam protezu, a imam zadatak da napišem ispovednu pesmu, tako da će verovatno biti o tome. Eto i proteza, inspiracija, ovaj, ali ne znam, da se radovežem na tu temu ovaj pesništva i to mnogo mi je zanimljivo. Ono što je Martina pomenula, kao da treba da se okružiš onime što te zanima i što ti je zanimljivo, nekako baš recimo na ovoj radionici poezije, ti ljudi koji skontala sam da su mi pesnici nekako najsličniji, da baš onako imamo neka, ne možda ista interesovanja, ali na sličan način doživljavamo neke stvari, onaj, bukvalno kad odem na tu radionicu, sećam se kao na neku super kafu s nekim fenomenalnim prijateljima i uvijek mi bude zanimljivo. Tako da ono, a i podcasti su mi ovaj fenomen, isto kao neka zamena za kafu kad nešto drugo radim, pustim u pozadini, uvijek imam utisak kao da sam se s nekim ispričala. Ali to je super stvarno, ono, jer nisi ti ta koja je birala te ljude da budu tu. Yes. I hajde da ih čujem ili hajde da ih upoznam. To je isto kao, na primjer, sad nagađam u srednjoj školi, nisi ti birao te ljude koji, a ostanu ti prijatelji do kraja života ili na nekom putovanju ili, i to su definitivno uvijek budu najbolje stvari takve. Eto, vas dvije, pa niste vas dvije birala jedna drugu da budete baš u Subotici gdje ćete se upoznati, gdje ćete se pokrenuli ili putanke. Jeste, to mi je isto fenomenalno, pošto mislim, ovaj Martina studira sa mojom generacijom književnosti, ono, znala sam je izviđenje i ona mene, ali ono, bukvalno nikad se nismo nešto upoznali i onda tako neka, ono, nasumično skroz situacija ovaj, te navede da upoznaš nekog novog. Je li definitivno lakše da se projekti, poslovi odrađuju u dvoje ili... Pa definitivno, s tim što mi opet i tu imamo problem. Ono umjesto da se dopunjujemo, nas dve kad ne radimo, ne radi ni jedna, znači nema šanse da se ono, makar ova druga pokrene i pokrije. Uskladili smo ritmove. Da, nego smo ono, ili radimo obe, imamo milion ideja, ili nas nema nigde. Ali ja mislim, meni je mnogo lakše ovaj... zajedno kad radimo, na primjer i sad za tu radionicu kad nešto napišem, lakše mi je da negdje dam nekom drugom da mi proveri i tako dalje, onda se nadopunjujemo nešto što ja možda ne volim ili nisam dobra u tome, to Martina odradi, onda ono što njoj ne ide ili nije do toga ja uradim i onda nekako mnogo skratiš i to vrijeme i taj neki teret raspodeliš, ovaj te neke obaveze. To je to kad imaš nekog pored sebe kome mnogo veruješ. I to i na primjer čak i ono u čemu smo različite nam dosta pomaže. Primjer, ja valim dosta da se precizno izražavam i da skraćujem tekstove kad je pisanje u pitanju, a i da voli dosta da to ide na široko, da su to neki opisi, da te... i onda ja sažimam i da širi. Ja ono prvo nabacam sve i kažem, znaš ono, izvali Martina i Donato. Sacka. Dobro, pravi je slikar. To je to. Da. tako da ne može da se zameri. E, devojke, za kraj, ono, 5 top pitanja, znaš, ono, ubacujemo nove stvari, šalim se, ali stvarno me zanima, preporučite možda jedno ili tri mjesta u Pazaru koje jednostavno ljudi, gde trebaju da popiju kafu ili koje trebaju da obiđu, gde trebaju da dođu da vide tu nešto drugačije itd. itd. Pa ja ću jedno, ali dovoljno. definitivno ljude u posljednje vrijeme vodim uvijek u klub heroja i stvarno se uvijek svi oduševe i kad vide mjesto kako izgleda i kad čuju priču i tako dalje. Znači baš skoro sam vodila neke prijatelje tamo, oni su ostali nemi bukvalno i sad imaju te neke radionice i tu. Ono, ne znam, 3D dizajn, kreativno pisanje, digitalna ilustracija. I ono, bukvalno najlepše mjesto u gradu gdje možda osjetiš tu pravu energiju i mladih ljudi, ideja i kreativnosti, tako da definitivno klub heroja. A kulturno-historijsko mjesto neko ili...
kulturno-istorijske, pa mislim nema ih toliko mnogo i nije toliko ogroman grad, tako da definitivno sve od Altun Alem džamije preko Đurđevih i Petrove crkve, stari ras isto koji je dosta nekako zapostavljen, zaboravimo ga negde, a onako ljudima bude zanimljivo kad vidi. Martina, ti piješ kafu, to... gde? Ne pijem ovih mesta. sad kad smo se, kad ja Ida pomenula, to jest kad ste pomenula ove kulturne istorijske spomenike i mesta za šetnju i opuštanje, skoro smo naišli na profil, to su neke cure mlade, beše klub mladih putnika, čini mi se. Ne mogu da setim tako. Nešto slično, se zove, zaboravili smo sad, uglavnom mladi ljudi koji organizuju šetnje, planinarenje. Mm-hmm. Planinarenje. I to ovdje kod nas, ja. Ovdje kod nas. Poslaćemo ti link tog profila. Sad ne mogu da setim. Mislim da je klub mladih putnika, ali nisam sigurna. To mi je onako fenomenalno. Mislim, uvek ima nešto novo da se sazna i vidi. Pored našeg omiljenog kluba heroja. ja volim da idem, pa tako reći, svuda. Jer baš ono što je interesantno, pogotovo za ovu našu profesiju, za pisanje, jeste to što je potrebno da smo uvijek izloženi i nekim stvarima koje su dobre i koje nam možda deluju loše. Klub je onako zen mesto, raj na zemlji, ali ponekad nam treba i neko drugačije mesto gdje ćemo možda vidimo i nešto što nam se ne sviđa, što će nekako da nas postakne da razmišljamo i o tome i da pišemo, tako da to su te inspiracije koje nailaze svuda i nijotkud. Pa ne znam šta još može da nam bude interesantno. Svašta nešto. Da, svuda se nešto krećemo, svuda jedemo i pijemo. Ali ne, mislim, to dobro, stvarno... Dobro, smo najviše bile u hubu, mislim. Pa da. Hub je isto super mesto koje je odmah pored muzeja. Znači, može da se poseti muzej koji je stvarno... Eto, nismo ga spominjali, ali je jako... Mi smo imali čak neki promo spot, promo video za muzej. I sa tim videom smo osvojile nagradu Muzej za 10. I bila manifestacija koja se održavala online. Trebali smo na nešto kroz 4 minute, beše... kratki video da predstavimo muzej iz našeg ugla. I to je bio super primjer gdje je muzej napravio saradnju sa nama i još sa dvoje ili troje ljudi. Bukvalno on pozvao ljude kao da naprave nešto, neki promotivni spot, dali su nam bukvalno različite knjige, provali su nas oni jednu turu kroz muzej da nam ispričaju neke stvari, onda nama šta je bilo najzanimljivije, mi smo malo više o tome istražili i onda mi napravili, ali eto, jedna institucija je napravila neki prvi korak prema nekim drugim ljudima i napravila tu neku odličnu saradnju. I baš smo onako imali super saradnju sa njima. Mislim, baš su oni bili super. Mi smo izabrali tu temu o nakitu srednjovekovnom. I oni su nam rekli najbitnije informacije, mi smo se pripremile i onako baš su nas ostavili da mi to same skontamo kako ćemo, šta ćemo, baš je onako bilo super i muzej je odličan. Također, mislim, stvarno preporuka, stvarno je bogat, punje o naše tradicije, kulture, istorije i definitivno jedno od mjesta koje trebaju ljudi da posete. Devojke, ja za kraj, zaboravila sam na početku to da kažem, ali eto sad mi je prošlo kroz glavu, znači Liputanke u svom opisu imaju sljedeću rečenicu, pišemo jer priče povezuju. I definitivno cijelom ovom pričom večeras ste i dokazale ovu rečenicu, potvrdile to jest ovu rečenicu. Vi ste se stvarno povezale i povezujete pisajući. Hvala vam. Hvala vam što ste bile gošće ovog podcasta, što smo ostvarile kontakt i što ćemo ostvariti sigurno kontakt sa još mnogo ljudi kako u našem gradu, tako i šire. Hvala, tebi, baš tebi je bilo zadovoljstvo. Da, baš nam je bilo super. Nadamo se da ćemo biti u jednom od vaših preporuka, jeli? Naravno. Na profilu. Hvala još jednom i vidimo se svakako. Vidimo se.
Dragi moji, drago mi je što ste i večeras bili uz nas, što ste pratili ovaj podcast, što ste bili u kontaktu sa nama. Naravno, pratite nas, naš sajt je taktinfo.rs gdje možete naći sve dnevne informacije, a svakako budite svakog petka od 19 časova uz nas na našem Facebook profilu, ide live podcast, a odmah sutradan u subotu na našem YouTube profilu ide repriza ovog podcasta. Hvala još jednom i prijatno večer.